pesmama. Ubio nas pesmom, kaže. Otišli da plaču. Jeste, tapkajte svi, ljudi. Šejla, čuvaj se samo za spida, kraljice. Ajmo svi ruže, ljudi, laganica. Nikada. Ljudi, Volim ja. prvi gift nam je puta 3. Volim ja, Joksimovića, kod nas imao koncert na Košavu. Milina bilo sluša. Baš A bilo kaži lijepo. mi, da li bi ti pevao nešto od Dina Merlina? Ne Ja sam ti čisti narodnjak. Narodnjak, okej. Da. Kad pjeva Dino, Čola, Oliver, ja šutim. Da, dobro, okej. Sinana, kaže. Može, ali ima Mirza dobro pjeva, zabavnu muziku, ko još pjeva? Volim Harija isto. Znaš, baš osjeti se ko zna pjevat. Ja volim Čolu, ja Čolu slušam svaki dan. Da, Čola je tata. Da. Moji su kupili stan od njega u ratu. Jel? I onda je on odselio bukvalno za Beograd, eto. Tad je baš odselio. Ne, on je baš gospodin čovjek. Da, gospodin Najmić. Evo jedna od Sinana za raj. Ljudi, samo ruže, nemojte da vas zovem. Otvaram ti dušu. Otvaram ti dušu kao knjigu staru, kao bratu i drugaru. Otvaram ti dušu kao knjigu staru, kao bratu i drugaru. I ja sam volio, ranjen sam ostao, istina je boli to, nisam te preboleo. I ja sam volio, ranjen sam ostao, istina je boli to, nisam te preboleo. Hvala svima, puta 3, ajmo. Moja omiljena strofa, ajmo. Video je nisam već godinu dana, znam ne živi više sama. Video je nisam već godinu dana, znam ne živi više sama. I ja sam volio, ranjen sam ostao, istina je boli to, nisam te preboleo. I ja sam volio, ranjen sam ostao, istina je boli to, nisam te preboleo. Bravo, Elvine! Šta bi? Udri! Evo ga. Dok dođe iz Beograda aplauz. Dok dođe iz Beograda aplauz, ljudi. Joj, Bože. Bravo, svaka čast. Da, Raja koja su sa mnom na live-u stalno najviše ovu voli pjesu. Eto, postala je popularna baš. Lepo, stvarno jako lepo pevaš, bravo. Trudimo Ovo je se. za Pinkove zvezde. Pa jeste. Ovo jeste za Pinkove zvezde, definitivno. Ne znam šta slušaš, Tara, ja ti to ni ne gledam ništa. Hvala, Senči. Brana, je li nam tu Brana ili je otišla? Rasplako si mi žene. Života To mi nam je je. bila namjera. To nam je bila namjera. Ne, vidite kako je podmukao. To nam je bila namjera. Ajde, krenite, Šejla, ajmo svi udri. A ne, mi smo stali, mi ne mrdamo. Da, uživate sa mnom, znači, jel, okej? Da. Čekaj, ti se takmičio u Pinkovim zvezdama. Jesam. Okay. Nisam dobio ni glasa, niti sam prošao ni prvi krug, ni audiciju. Svašta, zašto to? A nemaš ti sreće s tim. Ne znam. Ti trebaš na neku drugu stranu. Da, i na Grandu isto nisam dobio ni tastera, ni glasa, ništa. Svašta.
Posvađao se, kaže, sa žirijem. Da, i zamisli, recimo, nisam ni isplaćen ovo sad za reality uopšte. Jeli? Baš Da, ništa. samo baš ništa. A jesi poštovao ona pravila što imaju? Ima veze, mislim, znaš koliko ima kanda. Hoćeš još igramo? Hajmo još jedan, ajde. Još jedan pa ću ja da se gasim. U kontaktu smo svi baš ono. Nema odgovora, nema ništa. Baš nas ima dosta koje... Si ustajao na vreme, ono, mislim. Da, osnovne stvari. Imali smo ono na trosjedu, ono, po 6 da sjedimo. Kako god moramo nešto dobiti, razumiješ? Ne možeš sve imat kazne, znaš. Da, znam. Eto, to ti je to. Narisali su me. Baš, Evo, idemo puta 3, ajmo. ako je izašao na svoju inicijativu, onda je dužan platiti kaznu. A, nije to. Nisam na taj Htio način. jednu pesmu da otpevaš. Kralj Tebi, Boema. To da mi neko lava pošalje otpjevu, ali realno. Jel teška? Don, Naravno hvala da ti jeste. Don. To je sve... Pametno je komentarisanje. Jebi ga. Ja uvijek Raj kažem, to ti isto uzomniješ majstora da nešto popravi, ali znaš, ne možeš plati. nazvati. Znam, sve znam, da. Znam. Sve te razumijem. Ali eto što kažu, jel? I kad se ne znam. Ljudi, tapkajte svi, ajmo. Ruže, idemo svi. Brano, jesi živa? Ajmo ljudi, speed da ispunimo. Svi ruže, ljudi, idemo svi zajedno, ajmo. Maraš, Dajana, hvala svima. Dosta njih su imali isti problem kao ti, znaš? To sam isto čula. Jebi ga. Onda ću ja da pustim. Stardust, blokirat ću te. Sretno. Hvala svima od srca. Ljudi, imamo puta 3. Ajmo ljudi, puta 3, ima li nas? Balkanac, Papa Joe, hvala svima, Darko. Eto je. Aha. A dobro, realno. Ajmo Maraš, svi, hvala svima, puta 3. Pojačaj, slobodno. Ljudi, imamo puta 3. Samo napred, inače ništa. Pa gdje ćete vi? Ćete vi u reality, šta? Rea, hvala ti. Kramar. Kraj tvoje natopljene suzama, ni tvoj topli šarenica. Mi smo mu tamo često pjevali za rođendan. Jel? Ko beskućnik lutam, vezan duboko za kućni prag. Vezan duboko. za kućni prag. Ajmo ljudi, ima li koga, ajmo igrati. Vino tebe nisam psovao u ovom životu stradanja.